Danas spremam 3 jela koje su idealna da se posluže za ručak. I sama to često radim. Ovih dana kombinujem čuvanje mog sina Olega i posao i tim danima za ručak najčešće jedemo jaja ili neki sendvič sa humusom, a ova jela pripremam za ranu večeru. Naravno, u spisak za kupovinu za ovu nedelju priložila sam i par predloga kako da napravite varijaciju na temu ovih jela. Pa da se bacimo na posao. Kada je u pitanju pasta, slušam Italijane. Bitno je da su sastojci kvalitetni, da je jednostavno i da se testenina kuva u puno slane vode. Imam svoj omiljeni recept za sos od paradajza u koji po sezonama dodajem namirnice. S jeseni ubacim inćune i masline da produžim leto, zimi ubacim kuvano crno sočivo, s proleća bob i ulje od tartufa, a leti patliđan. Pržim ga na jačoj temperaturi na maslinovom ulju i sa dosta belog luka, pa bude slatkast i savršeno se slaže uz ukus paradajza. Dok je sezona paradajza, izdvojim jedan dan i napravim šalšu i zapakujem je u frizer. Taj domaći sos baš ume da mi ulepša zimske dane. U slučaju da ste u stisci s vremenom, pastu ne morate zapeći u rerni, ali pogledajte ovu divotu. Isplati se sačekati 10 minuta. Iz meni neznanog razloga, ribu na mediteranski način jedem samo na moru. Kuće se baš igram začinima i služim je sa puno svežeg povrća. Pečurke su nam jedan od omiljenih izvora proteina. Koristim jaču temperaturu kako bi ostale hrskave i trudim se da uvek ima dovoljno mesta u tiganju dok se prže. To nekad znači da ih moram pržiti iz 2 puta, ali sve za ukusan ručak. File lososa pečem na strani gde je korica oko 5 minuta, da bude reš, pa prebacim na drugu stranu i pečem još minut. Volim koncept burgera i sendviča, pa losketa služim tako, ali je ovo jelo jednako ukusno i dekonstruisano. Cook, eat, repeat.